Ali izuzev karijere, jer se dešavalo da su vas banovali u Banja Luci. Dobro. Jel tu misliš da ste zajedno podjednako krivi kao duo? Ili misliš da je podijeljeno mišljenje kao da je neko više kriv, da je manje kriv, da li se tu dešava nekad neki sukob? Pa nema šta, mi smo na Bini smo jednom, na Bini imamo jedan nastup. Na tom nastupu da se, ne znam, desi lupam prosidba, pričat će se sutra, dao sam primjer, mogu kažem ubistvo, jer ono previše morbidnih stvari, znaš, se desilo, lupam, eto da se desi ubistvo, desilo se na našem nastupu. Ne mogu ja da pobegnem da kažem desilo se na njegovom nastupu. Isto tako ne može ono pobegnem da kažem desilo se na Pljuginom nastupu. To se na našem nastupu desilo. I mislim, svesno oni ja radimo neke stvari, ali znaš, te neke stvari kao što je taj Draško što je to pokušao kao nešto zabrani i to, a nije uspeo, znaš, sve se to nekako ono desilo neočekivano. Niko nas nije s namerom uzeo da radi nešto da bi zabranio. On nas je zabranio zbog nekih loših tekstova i to, znaš. Ali ko si ti? Pa brej, zato što je nešto u nekom spotu mlatila pištolje. Da, to sam vidio. A svi mlate pištolje. To ti je, brate, a nije nego on sad kao, ja ću da spasim svet od propasti, brani vas u Banja Luci. Ovo, deca ga mrze sad u Banja Luci, ja mislim čovjek ne može da iđe na ulicu. Zašto ga mlaš, kao ga brani, Cingrujicu, Pljugicu i Breskvicu. Zbog čega? Zbog lošeg teksta. Pa nećeš ti, druže, jedan Draško Stanje Vuković, gradonačelnik Banja Luke, da sada spasiš ceo svet. Znaš, ovi Amerikanci, jebote, Hrvati ne znaju ko si. Je li tako da ne znaš? Jebi ga, brate. Tako je. Tako mi je istorija. Tako da razumeš? A nije, onda znaš, ono će malo političke poene, malo ovo, malo sad će onda zabrani, ono, Bože me sačuva. Ono, nebitno, brate, njegova stvar. Malo bude TikToker, malo ovo, malo ono. Politički marketing. Pa vidi, njegova stvar, nek radi šta hoće nas, ništa nije. Svako gura svoje, svako gura svoje. Pa, brate, čovjek naravno, to nije klub. U trgu, tako je. Javno to, ko je rekao, mi nastupamo na trgu. Ja u Beogradu nisam na trgu nastupio. Ali rekao je posle kao da će svim manjim klubovima i klubovima... to je već ucenjivanje. To je ucenjivanje. Pa to, mislim, ja to ne bi uradio njegovom mestu. Samo znači što će ljudi da te zamrze. Ja stvarno nemam ništa lično protiv tog čovjeka. On me lajkuje slike na Instagram. Tako da, majke mi, imao sam skoro screenova. Lajkuje neka slika.